Krenuli su pripreme. Da, krenuli smo ove nedelje. Vidimo, uslovi su malo teški, otežavajući. Ne služi nas vreme, naravno, zima je. Imamo problemi deca u školi, zato što idu online. Ne možemo ni sami da pohvatamo. Pa se skupljamo, evo, vikend da iskoristimo, da odradimo šta smo planirali. Ovo nam je neka uvodna nedelja, od sledeće nedelje već krećemo ozbiljnije. Imamo dve prijateljske utakmice, Zemun iz Beograda dolazi 13.1. i Lavici iz Leskovca 21.2. To je to, da vidimo, da uskladimo koliko možemo da se spremimo i da nastavimo. Mislim da ćemo da izguramo kako treba. Ovo su devojčice, vreme je hladno, vidim da sve angažovane, vredne. Tako, to su uglavnom devojčice, malte ne sve su srednja škola, radi se o vrlo mladoj i perspektivnoj ekipi. Tu su da treniraju, znaju. Koje su godište? To su devojčice... Deluju mi mladoliko, devojčurci. Od Jane Pečić, koja je sad prešla u prvi tim i koja je 2006. do Aleksandre Marković, koja je 98. godište, najstarija, da kažem. Trenutno je tu i Jana Pečić s nama, vratila se iz Mašinca. 4 godine je igrala Super ligu. Doveli smo i Kristinu Đorđević isto iz Mašinca, ona trenutno ima problema sa povredom, sledeće nedelje će da nam se priključi. Tako da smo skockali ekipu i možemo da krenemo ozbiljno da radimo. Je li ovo prvi tim ili je kombinacija neka? Imamo 3 devojčice iz koje mogu da igraju 15 godine pune i mogu da odigraju i za razvojnu ligu, to je za pionirsku, a mogu da igraju i u prvi tim. Liga je jak? Lepo zvuči, prva liga. Savezni rang, lepo zvuči, jake ekipe, dosta jake, malte ne kao, ja je zovem kvalitetna liga, odlična liga za razvoj tih mladih devojčica. Tu smo da se borimo, da radimo, pokazali smo u prvom delu da možemo sa svima da igramo korektno, imali smo malo problema sa povredama, mislim da će to da nas obiđe ovog puta i šta je to, je uvek deficit, ja kažem, ženski fudbal, ali da. Tu je, imamo oko 20 igračica u prvom timu, 20 da. Razvojna grupa i početnice dole imamo. Promenila se svest, hoće devojčica da igra fudbal? Hoće, ali postoje i dalje te predrasude kod roditelja. Postoje, ima dosta talentovanih devojčica gde roditelji ne daju jednostavno. U, gde je fudbal? Da. Nije kao to za devojčicu, devojčica će da ima krive noge. Mislim da su ove devojčice sve lepo razvijene i sami mogu da vide roditelji i gledaoci. Sve su i dobri đaci i sportisti i ponosim se njima. To je najvažnije, neka su zdrave samo. Tako. Kad počinje drugi deo? Drugi deo je trebao da počne 13. marta. Pomerenje za 6. Dolazi nam Spartak B. Opet jedna odlična ekipa, institucija. Što ne može da igra u Spartak A, igra dole Kalise, pa prelazi u... Kod njih očekuje nas derbi. Tamo su nas pobedili 3-1 u prvo kolo. Ništa, igramo fudbal. Ja, kako je to sad, koliko ispadaju ako se ispada? Ako se ide po propisima, ispadaju 6, ako se nešto ne promeni. Ja. Od 12 ekipa pola. Vi ste na Mi smo polusezoni? Sedmi. Sedmi. Od? Od 12. A, dobro. Bolji raspored imamo, 6 utakmica kući, 5 na stranu. Pa kad počinje da, drugi deo? Drugi deo počinje 6. marta, izvanično, ili 7. Da, rekao si. Kaži mi, putovanja su, boga mi, destinacije su baš onako jače. Kako se rešava taj finanski problem? To nije pitanje za tebe, za predsjednika sigurno, ali u tim malim klubovima treneri su skoro sve. Da nije trenera, ne bi bilo ni klub. Tako, pa i opština i grad Pirot je stao iza nas. Gledaju to malo na drugačiji način. Pomažu, je li tako? Pomažu, ozbiljnije. Finansiramo se iz gradskog budžeta, hvala da. Opštini Pirot. Da nije njih, ne bi bilo... Ne bi bilo ni ove dece ovde. Naravno, to je to. A to je jako bitno. Što kažete, imamo u drugom delu Novi Sad, imaš Loznicu, imamo Niš i Leskovac što je bliže, imamo Beograd Zvezdi B, idemo u prvom delu, smo išli u Suboticu. Sve su to gostovanja koje iziskuju i spavanje i ogromne troškove, ali šta je tu je? Lepo, samo napred. Hvala vama.